Braći i sestre, pomože vam Bog. Dobrodošli u emisiji Pitanje i odgovori u kojoj dr. Miroljub Petrović odgovara na vaša pitanja. Doktore Petroviću, pomaže Bog i dobrodošli. Bog vam pomogu, hvala na pozivu. Poštovani prijatelji, pre nego da krenemo sa pitanjima, jedan naš prijatelj koji prati Miroljuba Petrovića i Pragmatikos je izrazio želju da donira 20 Biblija. Svi koji želite Bibliju, ako i niste u mogućnosti, javite se Vladimiru Trifunoviću na Facebook grupi Pragmatikos. Njemu se javite, on tačno zna šta kako. Je tako da od našeg prijatelja 20 Biblija. I ja bih želeo da kažem, javila se jedna gospođa iz Nemačke i uplatila je za 16 Biblija. Tako da svi koji nisu u mogućnosti da kupe Bibliju, novi savremeni prevod, mogu da se jave ili na Facebook stranicu Pragmatikos koju vodi naš prijatelj, ili mogu da se jave u opisu ovog videa, imate email saša.stanković.info@gmail.com, imate dole, znači prvih 16 koji se javi. Ova ponuda važi za one koji su iz Srbije, zato što izvan Srbije slanje je jako skupo, tako da dok se ne obnovi Velika Ilirija ili Ilirija, teokratija, pa onda ukinemo ove granice koje su nam nametnuli, do tada ćemo moći da isporučujemo Biblije u samo okviru Srbije. Znači, oni koji su u mogućnosti da kupe Bibliju, molili bismo ih da se ne prijavljuju, nego oni koji nisu u mogućnosti, koji nemaju para, htjeli bi da čitaju Bibliju, ne da je drže u regalu kao ukras, javite se, pošaljite ime, prezime, adresu i broj telefona na koji će kurir da vas pozove. Tako je. Znači, obavezno, to je to. Zahvaljujemo se svim donatorima, odnosno zahvaljujemo se Bogu što je preko ovih ljudi donirao Biblije svima koji su zainteresovani. I veliki pozdrav za njih. Rekao je dr. Miroljub, ali opet napominjam, ako već pišete, znači ime, prezime, adrese i telefon, nemojte, ja bih Bibliju tu se završao, a posle prođe neko vreme, sale, zašto nema za mene Biblije? Molim vas, da ne opominjem. Krećemo, doktore Petroviću, imamo puno pitanja. Miroljube, imam 16 godina, batalio sam školu, radim sa ocem u privatnoj firmi. Moj otac je isto bio da napustim školu i da učim zanat od njega, jer mu to životna želja, ali mama je bila skeptična. Moj problem predstavljaju kamenjarke, jer kad vidim neku lepu, jače je to od mene, ne mogu da je odolim. Šta da radim? Prijatelji, opsednuti demonima, znači šta da radiš, treba se lečiš, da čitaš Bibliju, da se moliš Bogu, da ne gledaš kamenjarke. Jer gledanje kamenjarki, to ti je kao konzumiranje droge. Razumeš? Znači, gledanje kamenjarki je drogiranje. Postoje razni oblici drogiranja. Niži oblici i viši oblici drogiranja. Niži oblik drogiranja je kad ti nju vidiš, pa se uspaljuješ i tako dalje. A viši oblik drogiranja je kad s njom imaš fizički kontakt. Ali ti se drogiraš i kada je gledaš. To je kao da gledaš pornografiju. Ti nju gledaš i zamišljaš bolesne scene koje rade satanisti. To znači da si bolestan. Znači, to što te lepo je to što si napustio debilanu i tako dalje, to nije dovoljno. Ako budeš bio demonizovan, džabe ti posao i pare, ti ćeš te pare što budeš od oca naučio da radiš, da trošiš na kamenjarke, znači treba se moliš Bogu, čitaš Bibliju, da paziš u šta gledaš, da si ne bi drogirao, ali droga je na sve strane oko tebe. Razumeš? Gde god se okreneš, golotinja, nemoral, destrukcija, glupave priče, znači moraš da se sklanjaš od destrukcije. Zato je idealno kad čovjek živi u prirodi, daleko od ljudi. Danas ima jako malo normalnih ljudi koji interesuju moralna pitanja i tako dalje. Znači, imaš veliki problem, prijatelju, zato što si demonizovan. Znači, to je teška droga. Zavisnost od kamenjarke, da ih gleda. A onda viši oblik razvaljivanja je kad se s njima družiš. Znači, mora se lečiš. Peranović na službenom putu, tako da moraš sam. Uradiš 20 klekova, odeš pod hladan tuš, moliš se Bogu. Tako, kad mu dođe. Kad opsednu demoni, moliš se Bogu, radiš klekova, istračiš uz brdo 20 metara nazad, razumiješ, pod hladan tuš. Pozdrav za vas. Zanima me šta dovodi do izliva krvi u mozak, koji mogu biti simptomi. Često čujem da je uzrok smrti ljudi. Pa pitam, koji je razlog?
Pa ima više razloga. Glavni razlog je kada propadaju krvni sudovi u mozgu zbog nezdravog života, zbog stresa, zbog masne hrane, zbog duvana i tako dalje. I kada pukne krvni sud, krv se izliva u mozak. Tako da ako zdravo živiš, to ne može da se desi. To se desi samo ovima koji su stručnjaci za zdrav život, koji su deo sveta, koji neće da im se niko smeje šta oni jedu, šta piju, šta gledaju. Znaš, neće da budu izvan sveta. U Bibliji piše ko hoće da bude prijatelj svetu, neprijatelj Boži postaje. Jer je mudrost ovoga sveta ludost pred Bogom, kaže Bog u Bibliji. Tako da, prijatelju, možeš se sklanjaš od loših stvari. Smejaće ti se, reći da si lud, da si sektaš, da nisi normalan. Samo ih ignorišeš, sklanjaš se od budala. A ovako ćeš dobiješ izliv krvi u mozak, dobit ćeš sidu, sifilis, rak, cirozu jetre. Onda ćeš da ideš kod jedne sale tvoje prijateljice na lečenje. Nije više moja prijateljica. Nije više. Ne. Sale raskidao prijateljstvo. Ne. Ne. To... Završena priča, nisam znao. Nije znao. Izvinjavam se. Vama. A njoj ne. Idemo sledeće pitanje. Nju više ne branimo. Pozdrav, dobri ljudi. Pitao bih doktora Miroljuba koliko zna o prelasku nekih familija iz Crne Gore krajem 18. i početkom 19. veka u Srbiju, gde im je data zemlja, na primjer područje Medveđe, Selo, Lece, Gajtan i tako dalje. Zanima me zašto su ljudi prelazili, da li je to bila neka bežanija zbog napuštene zemlje ili kako sam ja čuo sprečavanja naseljenja Arnauta? Pa bilo je više razloga zašto su se naseljavali. Glavni razlog zbog koga su se naseljavali je bolji život. Jer pravilo je bilo za vreme turske okupacije isto kao i danas. Oni koji su prihvatali zdušnu okupaciju, oni su živjeli po gradovima. I tu su živjeli ti takozvani potrčenjaci. Svi današnji veliki gradovi u Crnoj Gori, znači Podgorica, Nikšić, Žabljak, svi ti gradovi su bili turski gradovi. Jer su tu živjeli, nisu tu živjeli Turci, jer Turaka na prostorima Balkana praktično nije bila. To su bili potrčenjaci. Znači, turska sila dođe i velikaši, ljudi koji hoće da imaju privilegije, prihvate islam i postaju potrčenjaci. I ovi su ih zvali Turcima, ali pravilno je da su to bili potrčenjaci, tako da ovde Turaka nije bilo. Isto kao i danas. Znači, došla Evropska unija, okupirala Balkan i sad ti imaš Evropljane. Znači, to nisu Evropljani, Austrijanci, Nemci, Francuzi, Belgijanci, Norvežani, šta znam, nego Šveđani, Danci, nego to su lokalni Evropljani. Ima u našoj zemlji i ovih stranaca, oni su uglavnom po ambasadama, oni tu koordiniraju i nadgledaju, izražavaju zabrinutost ako se ne primenjuju evropski principi. Tako i ona vremena postojali su neki turski izaslanaci koji su izražavali zabrinutost ako se nešto loše radi što se tiče turske carevine. Tako da su oni koji nisu hteli da prihvate okupaciju i taj sistem vrednosti, da žive po gradovima, da džabalebare, da ne rade, da žive od poreza, kao što isto kao danas. Znači, od čega žive ova ogromna rulja po gradovima? Oni žive od poreza. Znači, oni žive od tuđeg rada. Znači, od tuđeg rada. Znači, oni koji rade, od njih se uzima porez da bi se finansirala, razume, ta rulja koja živi po gradovima i njihove porodice. Tako isto bilo u vreme turske okupacije. Isto. S tim što danas imaš i donacije i pozemice, država mora dodatno se pozemljuje da bi mogla da finansira sve te Evropljane. Je li tako? I onda su ovi koji nisu hteli da prihvate okupaciju, oni su živjeli po selima, po brdima. Gde god je bilo neka obradiva zemlja, to su Turci uglavnom kontrolisali. A narod običan je živeo, koji nije hteo da prihvati okupaciju, on je živeo po brdima. I tu je bio oskudni život zato što su ljudi živjeli od poljoprivrede. To je bila glavna
proizvodna grana ljudi tokom cele ljudske istorije, malte ne. Tek tamo negde od sredine 19. veka kreće ta industrializacija. Tako da, koja se razvijela, koja je tek u zadnjih 60-70 godina poprimila velike razmere, pa su ljudi masovno preselili iz sela u gradove. Inače, do početka 20. veka 90 i više 90% od svetske populacije živjela na selu. Tako da su oni napuštali Crnu Goru najviše iz ekonomskih razloga. Bilo je tu i drugih razloga, kad ubiju nekog Turčina, odnosno potrčenjaka, pa da pobegnu, da se ovi ne bi svetili. Kad su ulazili u sukob sa lokalnim vladarima, kao što su mnogi napuštali svoju imovinu i dedovinu za vreme knjaza Nikole, zato što je knjaz Nikola bio u sukobu sa vladarskom kućom u to vreme u Srbiji sa Karađorđevićima. Borali su se za prevlast, za privilegije, standardno, isto kao i danas, slična situacija. Tako da je to bio glavni, ekonomski razlog je bio glavni. Bilo je tu i drugih razloga, zato što je okupator finansirao sve elemente koji su, isto kao i danas, sve ove elemente koji su bili antisrpski. Znači, finansirali su Arnaute, finansirali su potrčenjake i bilo je poželjno da se naseljavaju na prostorima gde niko ne živi. Ali kad pogledaš i gde su naseljavali, naseljavali su se po brdima, kad pogledaš te okolinu Medveđa, ta sela, tamo i nema puteva, ima ovaj zemljani put. Tako da je ekonomski razlog bio glavni razlog. Bilo je drugih, ali ekonomski je bio glavni. Jer u Srbiji je si imao mnogo obradiviju zemlju, mnogo bolje uslove za život u tom poljoprirodnom ekonomskom smislu. Koja je razlika između demona i đavola? Demoni i đavoli su, prijatelju, ista stvar. Znači, vođa demona je Sotona ili đavo, a i demone zovu đavolima, tako da đavoli ili demoni, to ti isto. Eto, treba znači da čitaš Bibliju, se upoznaš. Sveti Sala objasnio s ovim pokretom ruke. Ako si pametan, ako ne. Pošto Miroljub govori da se ne trebamo školovati i trebamo osnivati privatni biznis, kako zamišlja to da svako osnuje svoj privatni biznis, a da se ne školuje i ne radi za druge ljude? Neko uvek mora da radi za nekoga ko ima, a mora da ima svoj biznis. Au! Pa i prijatelju, kad bi ljudi živjeli prema Božim zapovestima, onda niko ni za koga ne bi morao da radi. Svi bi živjeli na selu, proizvodili bi na svom komadu zemlje hranu koja im je potrebna i višak proizvoda bi prodavali onim drugima koji ne proizvode tu vrstu robe, nego neku drugu vrstu robe. To tako funkcioniše. Međutim, pošto mi živimo u svetu gde ljudi većinski ne žele da budu slobodni, nego hoće za nekoga da rade, zato u Bibliji postoji podela na slobodne i na robove. U demokratiji se priča kako je robovlasničko društvo ukinuto. Kao što se priča da Bog ne postoji. To je ista ta priča. Goveđa. Znači, nema slobodnih i robova, nego su to promenili imena. Oni su zaposleni. Znači, on nije rob, on je zaposlen. Zaposlen. Znači. Tako da, u demokratiji oni su za sve smislili, razumeš? Ubijanje dece zovu prekid trudnoće. Samo razvaljivanje drogom, alkoholom, nemoralnim ženama, to se zove provod u demokratiji. Znači. Okupiranje tuđih država i naroda se zove zaštita ljudskih prava. Terorističke organizacije koje ubijaju druge narode i vrše agresiju zovu se humanitarne organizacije. Zaglupljivanje ljudi se u demokratiji zove školovanje. To nije školovanje, to je zaglupljivanje. Školovanje je kad učiš od nekoga nešto da radiš. Na jeziku Biblije, obrazovanje i posvećenje je ista reč. Hebrejski glagol je lehaneh, što znači posvetiti. Mi imamo ministarstvo prosvete.
koje treba da, koje se bavi prosvećivanjem. U hebrejskom jeziku, jeziku Biblije, ministarstvo obrazovanja i ministarstvo posvećivanja je ista reč. Zašto? Zato što onaj koji se obrazuje, on se posvećuje, postaje svet. Kako se postaje svet? Niko od nas nije svet sam po sebi. Čovjek može da bude svet jedino ako se Bog svojim duhom useli u čoveka. Onda je čovjek svet. Znači, jedno ako je tu Bog, mi možemo da budemo sveti. Ako je Bog svojim duhom, ako nas Bog nadahne svojim duhom, onda smo mi sveti. Mi sami po sebi nismo sveti. Znači, šta znači obrazovati se? Znači posvetiti se. Kako da se osposobimo da se Bog useli u nas i da mi budemo sveti? Bog će se useliti u nas da mi budemo sveti ako se budemo osposobljavali da radimo, da brinemo o drugima, da stvaramo porodicu, da stvaramo dobre ljude, da budemo gostoljubivi, da širimo mir i tako dalje. U današnjim ateističkim goveđim satanskim školama se ništa od ovoga ne uči. Tamo se uči sve kontra. Kako da budeš uličar, razbojnik, psovač, pljuvač, da ne znaš ništa da radiš, da se izdržavaš, nego da budeš rob u sistemu. Da budeš novinar Blica. To je vrh, kad si novinar Blica. To je vrh u tom. Postoje i iznad oni, ako si neki visoki narkoman ko onaj njihov urednik, koji je sad prešao u televiziju Nova S i portal, da budem spomenjamo i... Znači, ti se regretuješ da budeš satanista, da druge ljude ubijaš, kao novinari Blica i ostalih goveđih medija. Znači, ti se ne učiš da stvaraš dobre ljude, nego da ubijaš dobre ljude. Da lažno optužiš Branislava Peranovića da ide 20 godina na robiju. Razumeš? Završavaš goveđe fakultete da budeš u pravosuđu neki potkupljivi, korumpirani tužilac i sudija, kome će novinari Blica da šalju mailove koga da hapsi i da procesuiraju. E, za to služi škola, da budeš fukara, da budeš satanista, ova ateistička majmunska škola. U pravom biblijskom konceptu školovanja, ja nisam protiv škola, ja sam za škole kakve osnivao Sveti Sava. Znači, svrha obrazovanja je posvećivanje, svrha prave škole je posvećivanje. Da Bog preko tebe može da radi dobre stvari, jer ćeš jedno tako biti srećan, a ne da budeš ubica drugih ljudi, da budeš satanista. Tome se radi. Ove škole ateističke, to su satanističke škole. To nema veze sa Bogom. To nema veze sa stvaranjem dobrih ljudi. To nema veze sa akcijom da čovjek bude slobodan. A čovjek može da bude slobodan ako zna nešto da radi. Ako ne zna da radi, mora neko da ga izdržava. Ako je invalida. Da mu bezbedi posao, da mu nađe stan, da blinja o njegovoj deci, da blinja o njegovom zdravlju. Razumeš? On će da ga leći, ima da ga leći onaj lekar, to puti ti galje, on će da ga leći. Ljubite. I koji mu blizgava hemoterapiju, otlov. Ljubite. On će da ga leći. Razumeš? Ja, kad si ispran mozak, ideš u goveđe škole, onda, razumeš, tebe prave majmuna. Zato bi ova planeta trebala se zove planeta majmuna. Da su satanisti od ljudi napravili majmune. I rade s njima što hoće. Znači, ja nisam protiv škole, ja sam protiv satanskih škola. Ja sam za škole u kojoj Isus išao. Isus je učio od svog oca da radi. On je znao drvodeljski posao da radi. I učio se Biblije i morala. A odrastao je u Nazaretu, Isus, koji je bio poznat po nemoralu. Znači, kad roditelji obave svoj posao, i u nemoralnoj sredini mogu da podignu dobru decu. Zato što imaju kućne škole. I to je ono čemu ja pričam o kućnom školovanju, ali nemam koga da pričam kad to nikog ne zanima. Od roditelja zanima ove klince, ali klince niko neće sluša, roditelji ispravnog mozga teraju ih u debilane ateističke škole. Pozdrav, dragi prijatelji. Imam pitanje u vezi oštećenog vida. Jesu li sočiva štetna i mogu li naočare stvarno popraviti vid i naravno neki savjet za poboljšanje vida? Ja sam o tome govorio, ali evo da ponovim. Znači, naočare i sočiva ne leče vid. Oni ti pomažu da bolje vidiš. Znači, naočare i sočiva su štaka. Štaka, pomagalo koje ti čini da bolje vidiš.
ali ti ne poboljšava vid, ne leči ti vid, nego ti pogoršava vid. Razumeš? Evo, moja majka je pre neki dan slomila ruku zato što je koristila štaku. Znači, teško hoda, tako, volila da puši cigare, da pije kafu, narušila zdravlje, bole noge, bole krsta i sad ona hoda sa štapom. Znači, štaku koristi. I okliznula joj se štaka i pala na ruku i slomila ruku. Sad nosi gips. Znači, štaka ti samo olakšava da hodaš. Štaka ne može da ti izleči noge i kukove koje te bole. Ona ti samo olakšava. Tako i naočare. I soči, oni ti pomažu da bolje vidiš, ali te ne leče vid. Ako hoćeš da izlečiš vid, moraš zdravo da živiš. Moraš zdravo se hraniš. Nezdrava hrana razara očni nerv. Ja sam pričao o tome. Sva hrana koja se prodaje u prodavnicama, 99%, to ti je prerađena hrana puna pojačivača ukusa monosodijum glutamata koji je eksitotoksin ili otrov nadraživanja, koji razara moždane ćelije, koji razara očni nerv, koji prži neurotransmitere i moždane ćelije i uopšte nervni sistem. Zato deca sa 4 godine počnu nose naočare. Jer ih hrane čokoladom, keksevima, đubretom, kašicama iz apoteke plus ove vakcine. Propada očni nerv. Znači, moraš zdravo se hraniš. Pazi šta jedeš i šta piješ. Imaš jednu kratku knjigu, zove se Čudo izlečenja. Na sajtu zakonizdravlja.com. Kratka knjiga, džepno izdanje. Možda pročitaš u dahu. Da naučiš osnovne stvari. Po tome da živiš. I onda postoje vežbe za oko, vežbe za oči koje imaš na sajtu zakonizdravlja.com. Imaš u videu lečenje vida na prirodan način i u knjizi Unapredite vid. Radiš vežbe. Postoji kapi za oči koje poboljšavaju cirkulaciju, koja će ti pomoći. Treba da radiš dlanovanje, da odmaraš oči, da ne budiš po ceo dan pred kompjuterskim ekranom ili pred televizorom. Znači, da radiš dlanovanje svaka 2-3 sata ili 2 puta dnevno, zažmuriš 5 minuta, držiš ovako zatvoren, držiš ruke da se oči odmaraju. Možda koristiš rupičaste naočare kad ne voziš kola. Rupičaste naočare isto odmaraju oči. I tako se poboljšava vid. Postoji vežbe za poboljšanje vida. A naočare su štak. Samo ti pomažu da bolje vidiš, ali ti ne leče vid. A ta priča koju pričaju lekari, ovi očni lekari, treba da nosi naočare da joj se ispravi dioptrija. Ne može naočarima da se ispravi dioptrija. To su Mickey Mouse priče. Da se smanji dioptrija. Ne može da se smanji dioptrija s naočarima. Najpoznatiji svetski lekar za očni lekar, dr. William Bates. Kod njega kad dođeš da imaš problem sa vidom, on prva stvar koju uzme ti naočare, slomi i baci u kantu za đubre. Kaže, hoćeš ti, prvo te pita, hoćeš ti da ozdraviš, hoćeš da ti ozdrave oči? Kaže, hoću. Daj mi te naočare. I baci u đubre. Moraš da radiš vežbe, moraš zdravo da živiš, a ne da nosiš naočare. Drugo je neko ko ima veliku dioptriju, pa ne može da funkcioniše bez naočara. Onda nosiš naočare samo kad moraš. Kad ne moraš, nemoj da ih nosiš. A ovo ima dioptriju 0,5, oni njega stavili na naočare. To je kao kad ode kod lekara, nakrkao se, razumeš, čokolade i ovog đubreta, iskočio mu malo šećer, razumeš, ovo je odmah na insulin ga rokne, razumeš? To je neizlečivo. Neizlečivo. I navuče ga na insulin, brate. Tako te navlači na naočare. Da ti proda naočare, da ti proda i stakla, da ti proda sočivo, da ti proda, razumeš? Mafija. Dođeš u kockarnicu, tražiš leke za tvoju bolest. Evo, sad ćemo to da rešimo. Tamo je jackpot. Tamo baci lovu i rešit ćeš sve svoje probleme. Doće jedna drugarica, partizanka, u miniću. Ti sedne u krilo. Visoko obrazovana. Visoko obrazovana, akreditovana, licencirana zabavljačica. I sve probleme ćeš da rešiš. Može da... Može dalje, doktore Stanković, izvolite. Hvala puno. Želeo bih da postavim pitanje. Muči me ginekomastija. Dobro. Pričali, ali ajde. Traje već 2 godine, imam 75 kila, visok 1,85 m, imam 18 godina. Prestao sam izlaziti, povukao sam se u sebe,
Samim tim sam postao depresivan i prolazi mi razne suicidne misli. Bavio sam se rvanjem 5 godina i uvek sam bio u top formi. Međutim, čim sam zbog povrede prestao, nastao je ovaj problem koji već 2 godine ne može da nestane. Prestao sam koristiti mlečne proizvode jer su me doktori savjetovali uz objašnjenje da su mleko i mlečni proizvodi puni estrogena, ali i dalje nema pomaka, nikakve vežbe ne pomažu, zato što se radi o masnom tkivu ispod bradavica, molim za pomoć. Treba, prijatelju, da budeš na zdravoj hrani, na biljnoj hrani, da radiš sklekove, možda radiš zgibove i problem će da se reši. Nema razloga da budeš depresivan. Dobro je što se sklonio od budala, poveži se s nekim planinarskim društvom, s nekim ljudima koji se bave pametnim stvarima, uzmi radi nešto korisno. Dobro je što si se povredio, pa si napustio rvanje. Da se nisi povredio, mogu si mnogo teže da se povrediš, da ostaneš invalid. Znači, rvanje je jedan glup sport, idi negde na jahanje, bavi se nekim planinarenje, šetnja po prirodi, razumeš? Time treba se baviš, imaš 1000 stvari lepih da uživaš u životu, ti padaš u depresiju, dolaze ti suicidne misli. Moraš da se vežbaš, da uživaš u životu, da se vežbaš. Toliko lepih stvari ima. Činjenica da si od malih nogu zaglupljivan kao i svi mi u ovom sistemu obrazovanja, i u ovom društvu u kojem se promovišu nemoralne stvari, da si učen samo glupim stvarima, destruktivnim stvarima i da nisi treniran i vežban da uživaš u... Prvo, ne znaš ni šta su dobre stvari, drugo, ne znaš da uživaš u dobrim stvarima. Moraš da se učiš, da uživaš u životu. Sklanjaš se od budala, uživaš. Toliko lepih stvari ima u životu da možeš da uživaš. Nije samo da gledaš pragmatikost, nego i mnoge druge stvari. Tako da... Radi sklekove, radi zgibove i vežbaj. Svaki dan radi, uradi 5 serija sklekova i vidjet ćeš za mjesec dana kako će situacija da se promeni dramatično. Izbaci namirnice životskog porekla, budi na biljnoj hrani, zasnovanoj na integralnim žitaricama i problem će se reši. Posle se ženiš, zoveš na svadbu. Mene i Sale. Sale će da vodi kola, on zna dobro da igra kola. Može, nije problem, nego poštovani prijatelji. Stiglo mi jedno pismo podrške, kaže: Sale, hteo sam da zovem tebe i Miroljuba na svadbu, ali zeznula me korona. A, znači, trebali smo da idemo na svadbu, ja i doktor Petrović. Hvala u svakom slučaju. Da zavede kolo. Pozdrav, želeo bih postaviti pitanje Miroljubu. U slučaju da se obnovi teokracija u Izraelu za par godina, da li bi Miroljub otišao iz Srbije i poveo živjeti u Izraelu? I poveo. Pa piše poveo. Da li je počeo, možda je pogrešio. Da li biste? Prijatelju, Izrael je najlepše mesto za život gde sam ja bio. I verujem da kada se bude obnovila teokratija u Izraelu, da će svi koji žele moći da odu u Izrael. Danas je teško otići u Izrael, da se živi tamo. Nije lako. Zato što su velike barijere kako da se tamo uđe, da se živi. Jer je Izrael sekularno teokratska država, ali teokratska u smislu s jedne strane imate sekularce, s druge strane imate fanatične religiozne ljude koji drže do morala. I ovi sekularci su mnogo moralni nego ovi sekularci na zapadu, se razumemo. Tako da, čim se bude ukazala prilika da se ode za Izrael, da se tamo živi, ja ću otići. Za mene su Izrael i Srbija kao jedna država. S tim što je Izrael ipak nešto posebno. Nešto posebno. Mislim, kogod je bio u Izraelu, ako je religiozan, to tamo kad dođe, osjeti, vidi, doživi. Tako da kad se obnovi teokratija, kogod bude hteo, moći tamo dođe da živi. Ali takvi će biti malo. Ljude ne interesuju pametne stvari. Znači, ljude ne interesuju pametne stvari. To je praksa pokazala. Evo, pogledajte izbore u Srbiji. Koliko je ljudi glasalo za listu doktorke Jovane Stojković? Koliko je glasalo? 0,08%. To je slika. Koliko ljudi vakciniše svoju decu? Više od 95%. To je slika. Tako da, kad se sutra obnovi teokratija u Izraelu, kao što je opisano u Bibliji, Bog će od Izraela da napravi edenski vrt. Kaže, vuk i jagnje se zajedno da žive.
Ima Izrael da procveta, to će bude najveće čudo u istoriji koje je Bog uradio. Veće čudo nego izlazak iz Egipta. I misliš da će ljudi da idu? Pa ljudi to ne zanima. Da samo se oni mrdnu iz svojih betonskih kaveza, to njih ne interesuje. Nema kockarnica, nema alkohola, nema striptiz barova, nema utakmica, razumeš, da divljamo. Kaže, navijači Crvene zvezde, najbučniji navijači. I navijači Partizana u Evropi, najbučniji. Dobili evropsko odlikovanje, najbučniji. Što se više dereš, urlaš, to si dobiješ veće odlikovanje od ovih Evropljana. Ko će da ide u prirodu? Pa ljudi sad neće da ide u prirodu. I jedno ako odu u prirodu da se iznaroljaju, da se iznapijaju, razumiješ, ko svinje. Ljude ne interesuje teokrate, ljude ne interesuje higijena, ljude ne interesuje mir, ljude ne interesuje Bog. Razumiješ? Ljudi misle da je religija, ode u crkvu i obavi neki ritual i on je religijazan, upalio sveće. Upalio sveće, došao kući, živi nemoralno, on je religijazan. Tako da ljude ne interesuje teokratija. Tako da iako Izrael mala zemlja, kad se sutra bude obnovila teokratija, malo ljudi će tamo dode. Malo. To ljude ne zanima. Ali čiča ide. Doktor Stanković, ne verujem da će moći, pošto ima ovde mnogo obaveza. A ako se ovne teokratije, odoh i ja. Imaš ovde posla, nemoj tako da se zafrkuš. Pa posla selim u Izraelu. A se? Onda se druga stvar. Samo je jezik problem. Ali naučit ću. Naučit ću. Da li ste bili u prekrasnom gradu Somboru? A ako niste, trebalo bi otići. Bio sam u gradu Somboru. Ja sam rođen 30 km od Sombora, u mestu Odžaci. Tako da sam bio puno puta u Somboru. Sombor je grad koji ima najviše zelenila u Evropi, koliko mi je poznato. Da je prekrasan grad, nije prekrasan grad kod svaki grad, betonski kavezi. Jedino što je dobro, što ima više zelenila nego ovi drugi gradovi. Tako da, a ne može grad da bude prekrasan, prijatelje. Reći prekrasan grad, to je izjava koja u sebi nosi unutrašnju kontradikciju. To je kako bi rekao moralna javna kuća. Kako može da bude grad prekrasan? Buka, galama, smrad. Oni misle da je uređen. Uređen, šta? Uređen. Nema ništa. Imate uređen. Tamo pekare koji proizvode integralni kruh. Dobro, svaka čas, ako ima, znači ima neki dobri stvari. Ali ja da se selim u betonski kavez zbog pekare, pa ja kući napravim integralni kruh. Če se selim ja u Sombor zbog pekare koja ima integralni kruh. Ja evo da zafrkavaš, vrata. Šta će se dogoditi sa ljudima koji truju mačke? Jer ima način kako im se odužiti. Da li postoji način? Da im se odužimo. Pa ne. Misliš, kad imaš ono puno mačaka u ulici i onda ne može se spava noću u mjauču i dođe neki baja i se ih potepa da možemo da spava. Ja, nemojte, molim. I to mi se prijete. E, onda zalepiš na tamo na zidu, na oglasni tabli, napiš dragom komši koji je potamanio mačke da možemo da umiru sve, napiši ovde broj računa ili u SMS-u pošalji na ovaj broj račun da ti uplatimo neki dinar. Zašto ste takvi? A mačka je dobra životinja. Dobro, februar je kritičan, ali ovako je. Tako. A super. Ja volim mačke. Ja volim mačke. A volim sve životinje. Ja volim sve što ne volim. Ali nisam za... Ne, nisam za to što vi kažete. Ne, ako on kaže kako da im se odužimo što... Ne. Dalje mislim u negativnom smislu. Kako da im se revanšira, jer ljudi, na primjer, truju. Ubije mačku kako... Mačke su glavni problem ovog čovečanstva. Kad rešimo probleme mačaka, dobro. Sve ćemo probleme da rešimo. Dobro, poštovani prijatelji, promenite kanal. I jedna od glavnih zahteva ovih što protestuju ispred Skupštine je da se reši problem mačaka. Mačaka i psa lutalice. Mačke i psa lutalice. Znači, to je glavni problem u Srbiji. I zato oni protestuju. To je glavni razlog i traže ostavke. E, kad smo kod protesta, kako komentarišete Srđana Noga i šta? Njegov poziv da ljudi krenu na Skupštinu sa paintball puškama? To je toliko glupo da to ne treba ni da se komentariše. Dobro, nećemo. Ja samo pitao, ima pitanje. Ako je glupo, nećemo. To je toliko glupo da... Znaš kako, ljudi koji ne mogu da se istaknu korisnim radom, pametnim stvarima, a žele da se istaknu i da budu popularni, onda oni izaberu da budu budale, da prave incidente, da prave cirkuse. Ti danas imaš u svetu situaciju da što si veća budala, to te više tapšu po rame.
Znači, ako si se dobro napio, ako si ispo svinja, svi o tebi pričaju, ha, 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 jesi do kako se napio, ovo. Pa onda u kafani uzme čašu, pa udari u glavu, pa se slavi. Jesi vidio šta? Jo, kako može da slomi flašu o glavu? On sa ovom sve možnici po glavi. Ali on je, razumeš. Znaš, pa tuko se s policijom, policija ga isprebijala. Jesi vidio napao policiju, kako je hrabar. Razumeš? Pa je promenio puno nemoralnih žena, ono, kontejner polnih bolesti, o, on je šmeker, razumeš. Tako, postoje ljudi, ti kvazi intelektualci, isto koji ovi kurvari, alkoholičari, sileđije, huligani, postoje ti suptilni razbojnici koji imaju veći fond reči i koji znaju bolje da pljuju i da psuju i da vređaju. I neki od njih, tih najvećih psovača i pljuvača, postanu novinari tih tabloidnih, satanističkih medija. Onda pljuju. E, tako imaš ove... I sad, taj Srđan Nogo, isto koji moj prijatelj Boško Obradović, oni ne mogu da se istaknu nekim pametnim radom, nekim rezultatima, da se bore za nešto pametno. Njihova jedina ideologija, pošto ne mogu da se istaknu pametnim stvarima, je da prave neku štetu i da tako privlače pažnju. Da pravi incidente. Razumeš? Ali tako rade i ove starlete. One snime porno snimak i onda svi ovi goveđi mediji to objavljuju. Tako i ovo Srđan Nogo snima porno snimke i Boško Obradović pravi od sebe majmune. To je isto, to je intelektualna prostitucija. To je pornografija. I onda on pravi incident ispred skupštine, priča gluposti, lupeta, treba da se izađe sa paintball. Razumeš? Pa si čitao ti Bibliju Mrčo mrčeni. Znaš da postoji Bog. To što ti demokrati dozvoljava da se ponašaš kao uličar, Bog ti to ne dozvoljava. Izaćiš jednog dana Bogu pred sud. I u ovom životu će Bog da te sankcioniš, zato što se tako ponaša. Ali to je mantra kvazi intelektualaca, polupismenih ljudi, ljudi koji su teološki nepismeni, koji se Boga ne boje i ljudi ne stidi. I on će da prihvata aplauze portala Đubre Info, koji će da iznosi njegove bljuvotine. Razumeš? Tako da take mučenike i kvazi intelektualce treba da ignorišemo. Znaš, meni je žao, to je Srđan Nogo je veliki potencijal, isto koji Boško Obradović. Meni je žao što se oni brukaju, što ništa korisno ne rade. Koliko bi ono... Znaš ti šta su oni mogli kao narodni poslanici da urade? Znaš šta su oni mogli da urade kao narodni poslanici? Pa oni da su samo pozvali Jovanu Stojković dok su bili poslanici. I dali joj prostora u skupštini i tako dalje. Pa oni bi, znaš kako, humanitarno delo učinili. Znaš, a oni su prosuli priliku koju im je Bog dao da budu u skupštini, da nešto javno progovore, oni su to prosuli da se kompromituju, da pljuju, da vređaju druge i predsjednika države i vladu. Ništa korisno nisu iskoristili, razumeš? To je, mislim, Dveri su najveće razočarenje za mene u političkom smislu. Znači, ubedljivo najveće razočarenje, ja sam ih nekad podržao. To je, kako su se oni obrukali? Oni su se obrukali više nego Vojislav Koštunica. Vojislav Koštunica je bio neki kvazi patriota, polupanac. I on se obrukao i svi ti, sve te dosmalije koji su bili s njim u stranci. Mislim, od Zorana Đinđića ništa nismo ni očekivali, od Čede Jovanovića i Čanka. Ali od Koštunica su neki očekivali. On je kao neki kvazi patriota. Ali Boško Obradović i Nogo i ti momci iz Dveri, oni su, ja Noga ne znam, ali znam Boška Obradovića. I još to neke ljude iz Dveri. Oni su intelektualci, stvarno. Mislim, ja sam verovao da će Bog preko njih da uradi velike stvari, ali oni su se tako obrukali. To je najveće razočarenje na političkoj sceni za mene. Razumeš, tako da ne treba njima se bavimo. Oni su kao Sekula Drljević. Nije baš tako, ali bili su nekad veliki patrioti, onda su zastranili i postali, razumeš, otpad najveći. Halal proizvodi. Šta mislite o njima? I postoji li problem ako ih konzumiraju katolici? Pa vidi, prijatelju, halal proizvodi su proizvodi prema islamskom zakonu. Islamski zakon nije striktan i ispravan kao biblijski zakon. Znači imaš halal, znači islamski zakon. Imaš košer, to je rabinski zakon o ishrani. Imaš biblijski zakon. Tu postoji razlika. Znači, ovaj biblijski, savršen, perfektan, imaš u Bibliji. I ispod njega je košer. On je najbliži biblijskom. To je jevreski princip
šta je čisto, šta je nečisto. I imaš islamski. Islamski je ispod košer. Zato što je rabinski bliži biblijskom nego halal. A onda 100 mesta, pa ovo što promoviše konvencionalna medicina. Mislim, ti nemaš neki hrišćanski princip, nemaš hrišćanske principe iskrene, neki standard hrišćanski, to ne postoji. A kako pravoslavni post? Pa imaš pravoslavni post koji ti kaže ovo smeš da jedeš, ovo ne smeš, pola godine, pola dana u godini. Tako. Ali nije cela godina. A ovo je... A ovo ti je preko cele godine, ti on kaže šta može, šta ne može. A ovo ti je, on ti kaže pola godina ne smeš da jedeš, ima na vodi, ovo ne smeš na ulju, ovo na vodi, ovo može na vodi, ovo na ulju, onda sme ovo, ovo sme, ovo ne sme. I možemo da pričamo i o tom postu. Naprimjer, ti u pravoslavnom postu imaš, naprimjer, da mogu da se jedu morski plodovi. A mnogi od tih morskih plodova nisu čisti po Bibliji. Naprimjer, lignje. Pa to spada i hobotnice. I hobotnice. Pa i školjke. I školjke. I jastog. I jastog. To je sve zabrano po Bibliji da se jede. Au. Razumeš? E sada, ti, naprimjer, prema... Ovo ti je biblijski standard. Ti prema rabinskom košer standardu, na primjer, dozvoljeno se puše cigare. Dozvoljeno se puše cigare. Ja ne znam sve odredbe halal principa, da li to samo se odnosi na hranu ili generalno za koncept života, ne znam sve detalje halala, pa ne mogu da tvrdim tačno, ali prema islamskom zakonu, mislim, i muslimani puše. Mislim, ja ne znam da li islamska religija dozvoljava pušenje. Znam da dozvoljava da se pije kafa, mislim, što je po Bibliji zabranjeno. Rabini dozvoljavaju pijenje kafe. Rabinski košer standard dozvoljava konzumiranje alkohola umereno. Postoji košer vina. Coca-Cola isto košer. Po rabinskom, po biblijskom nije košer, nije dozvoljeno da se jede. Tako da ti tu imaš, naprimjer, kod muslimana je dozvoljeno da se jedu neke životinje koje, koliko mi je poznato, kod muslimana može da se jede meso od konja. Po Bibliji to nije dozvoljeno, ni prema rabinskom standardu isto nije dozvoljeno. Tako da tu postoje razlika između, iako muslimani ne jedu svinjetinu, ni jevreji ne jedu svinjetinu, i po Bibliji je svinjetina zabranjena, ali postoje razlike kod između rabinskog i halal i ovog islamskog tumačenja. Naprimer, prema rabinskom tumačenju, ako u restoranu, mislim što je okej, okay, ako u restoranu ljudi koji su zaposleni su nejevreji, i to religiozni, moraju da budu religiozni jevreji, znači da bi restoran bio košer, oni koji su tu zaposleni moraju da budu religiozni jevreji. Kako religiozni? Ako, ne mora da bude zulufar, ali neko ko je religiozan, ko ide u sinagogu, ko se moli Bogu i tako dalje i tako dalje. Imaju neke kriterijume u tom nekom smislu. Znači, u smislu da on održava principe lične higijene. Znači, neko ko ne održava principe lične higijene, znači, ako on nije jevrin, oni njega ne računaju kao neko ko održava, kako će oni da provere da li on održava principe lične higijene. Sad, na primjer, u nekom jevrijskom restoranu zaposle muslimana ili hrišćanina, taj restoran ne može da bude košer. Jer kako će oni da provere da li taj musliman ili hrišćanin ili neki ateista održava zakone lične higijene? Jer onako ne održava zakone lične higijene, kako može da radi u restoranu? I to ti je problem što ti u ovim fancy restoranima u svetu imaš da rade homoseksualci. A kod homoseksualaca ti imaš ogroman procenat njih koji imaju razne zarazne bolesti. I zato što upražnjavaju prljav seks. Razumeš? Imaju, na primjer, hepatitis, da ne pričamo o drugim polnim bolestima. I to se može se prenesi. I to može da se prenesi. I ti dođeš u fancy restoran, radi kuvar, radi konobar, homoseksualac. I to je veliki problem. To su veliki problemi. E, zato su rabini u judaizmu uveli striktna pravila, nisu to biblijska pravila, do kraja, ali vrlo, vrlo visoki standardi. Znači, ako tu ne rade sve religiozni jevreji, taj restoran nije košer. I onda ti kad ulaziš u restoran,
Gore ima, piše da li je košer ili nije. Znači on piše, ne znam, restoran Jerusalim. I sa strane malim slovima piše košer. Kafšin reš. Jeste bili nekako? Bio sam kako nisam. I kakva je hrana? Posto hrana, ono... Vrhunska. Pa hrana je dobra, ali poenta da je čista. Znači nema, znači oni ti garantuju i onda imaš agencije jevrijske koje rade sertifikaciju restorana. Znači to je provereno. Onda, na primjer, da bi ti uvozio, pazi, imaš ti hranu u Izraelu koja nije košer. Imaš ti, na primjer, uselilo se milion Rusa koji ima jevrijsko poreklo. Oni vole dedu svinjetinu. I ti imaš ruske prodavnice da se prode slanina. I ko hoće možda kupi slaninu kod njih. Ali on nema košer sertifikat. Ali pošto u Izraelu ima jako puno ljudi koji... Statistike pokazuju da negde oko 87%, podatak koji sam ja čitao, 87% ljudi u Izraelu se hrani prema košer sertifikatu. 87%, znači vrlo visok posto. Ovo pa to je super. Znači vrlo visok procenat, možda nije 87, ali ta neka cifra vrlo visoka. Bilo 87, 40... Znači, veliki procenat ljudi u Izraelu se hrani. Zašto je to bitno? Ti, na primjer, ako hoćeš da izvoziš hranu iz Srbije, na primjer, znam kad su iz Srbije hteli da izvoze hranu, hoće da izvoze hranu iz Srbije za Izrael. Izraelska kompanija traži da jevrejski stručnjaci za košer provere da li je to košer. I onda oni angažuju Berucu Grabina, koji je stručnjak za to, i on ode u fabriku. I on dođe i pogleda šta se tu radi, šta se proizvodi. Da li je to higijenski ispravno i da li zadovoljava te principe koje propisuje rabinat. I onda on kaže, košer nije košer. Ako on kaže, nije, a ti njega ne možeš da potkupiš. Ne možeš ti rabina da potkupiš. Da, mislim, jako teško, možda ima neki potkupljiv rabin, ali Beogradskog rabina sigurno ne možeš da potkupiš, to nema šanse. To nema šanse. I onda on kaže, košer nije košer. I onako udari pečade košer. Razumeš? Ne možeš ti njemu ono, e, aj ti potpiši, ovde daćemo ti bato 10.000, 20.000 evra ovoda. Da žmori. On će samo sokrani da ode, neće s tom više teti da priča. Znači, ne možeš ti njega da potkupljaš. Znači, to su ljudi koji su religiozni, razumeš, i nema tu cile mile. Jer neko ko uvozi hranu u Izrael, on zna da veliki procenat ljudi u Izraelu će da traži da li je to košer ili nije košer. U sekularnim islamskim zemljama, znaš, mali procenat njih, šta sad u Novom Pazaru, koliko ti u Novom Pazaru imaš religioznih ljudi, koliki procenat? Koliko u Novom Pazaru ima muslimana koji piju alkohol? Alkohol je zabranjen po islamu. Ja ne znam te podatke, ali sigurno veliki procenat muslimana pije alkohol. Mislim, koji se izjašnjavaju da su muslimani. Misliš, kak se to muslimani pije alkohol? Mislim, to isto možemo kažemo i za Srbe. Po Bibliji je zabranjen alkohol da se pije. Kakvi su to Srbi koji... Ne može da bude Srbi neko ko pije alkohol, brate. Kakav si Srbin, piješ alkohol? Ti se drogiraš i kažeš da si Srbin. Kako može da budeš Srbin? No, danas nisi Srbin ako jednu ljutu ne zvizneš, ono. Ali po hrišćanstvu je dozvoljeno da se alkohol umereno. Znači, nema da se napije. I u judaizmu. U judaizmu isto dozvoljeno alkohol umeran. Rabini dozvoljavaju alkohol umeran. Po Bibliji je to zabranjeno. U što se toga tiče u islamu je to najbolje što se alkohola tiče. Prema islamskoj religiji zabranjeno konzumiranje alkohola. Samo što u islamu imaš neke druge stvari koje nisu po Bibliji. Ali mnoge jesu. Tako da je halal jedan dobar... Mislim, meni je najlakše kad odem u Izrael ili u neku islamsku zemlju. Onda sam siguran da neće biti ništa nečisto po Bibliji. Razumeš? Ja dođem u Novi Pazar, brate, kupim pitu. Ne moram ja njega da pitam, ali pita na ulju ili na masti. Razumeš? I onako ima ovde pitu sa zeljem, a pored pita sa mesom, ja ne moram da razmišljam da li je pita sa mesom sa svinjetinom, pa pita sa mesom dodiruje i oko oni imaju odvojene plehove. Ali taj koji radi, razumeš, ja nemam problem što je on sekao sa istim nožem pitu sa mesom i pitu sa krompirom. Ili sa zeljem, ja nemam problem. Ali ako je pita sa svinjetinom, onda imam problem. Ako on sa istim nožem seče
pitu sa desinjetina i pitu sa zeljem koju ja kupujem. Onda mi je problem. Razumeš, tu sam se preko puta Happy televizije ima neka, piše sarajevske pite. On koristi isti nož, brate, pet puta sam ga pitao, na kraju sam izašao, brate, rekao sam, više neću, dolazim kod tebe. Razumeš? A njega to ne interesuje, razumeš? On kao kako možda bude sarajevska pita sa svinjetinom? Ili banjalučki ćevap sa svinjetinom, to ne može da bude. Ne može da bude banjalučki ćevap i se zna da je sa govedinom, jer su u Banja Luci živjeli muslimani uvek. Ne može da bude sa svinjetinom banjalučki ćevap ili sarajevski ćevap ili sarajevska pita ili banjalučka pita. To je uvek, zato što je živjelo puno muslimana i onda se pravilo bez svinjetine i na ulju isključio. I onda ja kad dođem tu gde su muslimani ili u Izrael, ne moram da drhtim, razumeš, da će da bude, da ja sad postavljam, a je li na ulju, je li na masti, je li ovo, je li šta čim je, razumeš? Slobodno uzmeš i jedeš, razumeš, sigurica. Ali teško ćeš ti da nađeš prema biblijskim principima, to je jedino sam da odeš da kupiš na pijaci hranu i da... Tako da je lepo da postoji taj halal. Taj halal, princip sertifikacije koji izdaje islam, islamska religija, ja to poznam. Mislim, nije to biblijski skroz, ali ima mnoge dobre stvari kad ima halal. Ne znam sad sve detalje halala, ali znam generalno šta islam uči što se ishrane tiče i tih zdravstvenih principa. Šta mislite o djelu, o Gilgamešu i sličnosti ovog dijela sa Biblijom? Pa o Gilgamešu je sumerski opis potopa koji je potvrda Biblije, nije tačan u detalje kao Biblija, kao biblijski izveštaj o potopu, ali o Gilgamešu je jedan od izveštaja koji potvrđuje tačnost onoga što u Bibliji piše, tako da vrlo koristan istorijski dokument. Takih dokumenta ima u narodima širom sveta, postoje istorijski dokumenti koji opisuju potop, samo na malo drugačiji način nego u Bibliji. I tako indirektno potvrđuju da se potop zaista desio, jer o tome postoje legende u svim narodima. Kako lečiti otekli limfni čvor na vratu i na koji problem u organizmu ukazuje? Limfni čvor je oteknut oko 2 godine, a sestra ne želi kod doktora jer se boji da će poslati na biopsiju. Pa, u pitanju je zaprljanost organizma, znači mora da koriguje navike, da pređe na biljnu ishranu, da pije dosta vode, da izbaci kafu. Ima jedna kratka knjiga koja se zove Čudo izlečenja, tu imaš program kako da živi, kako da očisti organizam. To se brzo rešava. Ako neće da koriguje navike, onda nema pomoći. Onda će da joj bude sve gore i gore, onda će morati da ide kod dželata na klanje. Da li se mogu klempave uši ispraviti bez operacije? Dragi prijatelju, nije mi poznato da može bez operacije. Ja rekao, znate da pomogli te. Morat ćeš da ideš na operaciju ili ko ja, moj prijatelj, ne bih da vam spominjem ime, on je pustio kosu preko ušiju. Zato što misli da ima klempave uši. Ako su baš klempave, odeš, to je rutinski zahvat. Ali ne može bez operacije. Kako se leči reuma? Pa znaš kako, reuma se leči korigovanje navika, utopljavanjem. Mnogi ljudi imaju problem sa reumom zato što nemaju mogućnosti da se greju, pa žive u hladnim prostorijama, u vlažnim prostorijama. Neki imaju problem sa reumom zato što se nezdravo hrane, jer kad čovjek se nezdravo hrani, onda mu kosti propadaju, ako je fizički neaktivan, kosti mu propadaju, tako da ima više razloga zašto ljudi obolevaju od reume, ali generalno korigovanje navika, fizička aktivnost, utopljavanje, utrljavanje jedne formule, jednog ulja za regeneraciju dubinskog tkiva koji se zove BFC, kosti mišići, imaš ga na sajtu ipmproizvodi.com, a možeš i da sam napraviš prema recepturi doktora Šulca, imaš u njegovoj knjizi, tako se problem rešava. Pratim vaš kanal od početka. Imam samo reći hvale. Molim vas da pitate Miroljuba koje su namirnice najbolje za ishranu dojilje. Da li preporučuje čaj od komorača i šta misli o stomačnim grčevima koji se javljaju kod beba, koji je uzrok i eventualno rešenje tog neprijatnog stanja. Unapred zahvalna jedna mama.
Mislim da je ovo bilo, ali ja, pošto je mama u pitanju... Beba može da ima grčeve zbog toga što se majka koja doji nezdravo hrani, znači majka bi trebala da bude na biljnoj ishrani, što više svežoj i sirovoj, idealno ako može da bude na sirovoj hrani, koja je zasnovana na integralnim žitaricama da bi imala energije. Znači, zdrava ishrana je vrlo bitna u prevenciji od stomačnih grčeva kod bebe. Druga stvar koja je vrlo bitna kao prevencija za stomačne grčeve kod beba jeste da beba što više provodi na grudima majke. Znači, grudi na grudi, ovako se beba tu stavi na grudi. To je položaj koji bebi najviše odgovara. Majka može da drži bebu u kolevci, ali bebi najviše odgovara položaj kada je na telu majke ili oca. Postoje žene koje bukvalno 24 sata drže bebu imaju onu nosiljku i tu drže bebu na grudima ili ovako. I to je položaj koji bebi najviše odgovara. I kada beba ima grčeve i kada plače, čim je beba... Ja znam kad sam ja imao bebe u mojoj kući, u mojoj porodici. Čim bebu ja stavim na grudi i počnem da je ljuljuškam, beba je nasljena meni na grudi, ja je malo ljuljuškam, beba se odmah smiri. Prestanu grčevi. Postoje određene tehnike da se beba navikava na nošu tako što se drži na grudima i tačno se oseti kad beba hoće da vrši malu ili veliku nuždu i onda se stavi na nošu. I tako beba može vrlo brzo da se odvikava od mokrenja u pelene. Ako je u prevodu Biblije korišćen arhaični srpski jezik od pre 200 godine, koji je danas teško razumljiv jednom Srbinu, koliko je razumljiv taj originalni hebrejski jezik od pre 2000 godina, sa kog ste vi direktno preveli Bibliju na moderni srpski jezik? Da li i koliko taj jezik razumeju današnji stanovnici Izraela? Stanovnici Izraela odlično razumeju taj jezik. Tu ima jako malo reči koji su se nekada koristili, a koji se danas ne koriste u savremenom hebrejskom jeziku. Tako da jedan moderni jevrejin bez problema može da čita Bibliju na hebrejskom jeziku, da sve razume. Ako slučajno nađe neku reč koju ne razume, može da pogleda u rečnik u kom kontekstu se ona koristila u stara vremena, ali to su retke reči i retki slučajevi. Tako da... bez problema može da se čita i bez problema neko ko zna moderni hebrejski jezik može da čita biblijski hebrejski, razlike su jako, jako male. Iz razgovora s nekim ljudima čula sam da je bela magija dobra i da pomaže. Lično nemam mišljenje i nisam imala iskustva u tome, ali me zanima. Ako je bela magija podjednako loša kao i crna, kako se neko može sačuvati ili zaštititi od crne magije ili uroka? Ako postoji mogućnost da je ureknut. Opa! Draga gospođice ili gospođa, i bela magija, i crna magija, i žuta magija, i ljubičasta magija vam je podjednako opasna. Znači, svaka magija je imati posao sa demonima. Znači, sklanjati se od magije. Ne može niko da vas urekne ako vi živite moralno. Znači, ne može niko da vas urekne. To piše jasno u Bibliji. Nikakva kletva, nikakvo prokletstvo, nikakav urok ne može da deluje na nekoga ko živi moralno, ko se moli Bogu, živi po Svetom pismu. Zato je čitanje Svetog pisma i upoznavanje sa zakonima zdravlja i fizičkog i duhovna najbolja zaštita za čoveka od delovanja demona. Tako da nabavite Sveto pismo, imate ga besplatno na internetu, na sajtu Centra za prirodnjačke studije, a možete i da ga kupite preko sajta ipmprizodi.com ili preko telefona 063-732-7738. Upoznajte se sa zakonima zdravlja, fizičkog i duhovna, živite po tome i nikakva bela, žuta, zelena, crna magija na vas neće moći da deluje. Demoni ne mogu da priđu čoveku koji žive moralno.
mogu ovako da ga malo provociraju, ali da ga dovode u stanje ludila, depresije, suicidnih misli i tako dalje, to nema šanse. Gde će dete upoznati drugove ako ne ide u debilanu? Ne može dete mimo sveta, da ne zna nikog svojih godina. Molim vas, gde? Gde? Gde će da upozna drugove? Gde će da upozna bračnog druga? E to je... Kako će da nađe devojku da se oženi ako uveče ne izlazi u kafić i diskoteku? Što bi rekli, da skoče bude mutav. Da bude mutav. Dragi prijatelji, roditelji treba da obezbede društvo svom detetu. Da obezbede posao svom detetu, da ga nauče da radi. Roditelj, pre svega otac, treba da nađe bračnog druga za svoje dete. To su obaveze roditelja. Roditelji ništa ih to ne interese. Pa kako sad u ovom svijetu? Znači, jedan bračni par treba da živi negde gde ima normalnih ljudi. Da se naseli tamo gde ima još neko normalan. I onda kad imaju troje, četvoro, petoro, desetoro dece, da se deca igra između sebe, pa ako tu ima još neki normalan bračni par, njihova deca se igraju sa njihovom decom. To se tako radi, prijatelji. Gde će da nađe? Moraš ti da mu nađeš. Najlepše ga pošalješ u kafanu i u diskoteku da pogine. Pošalješ ga u debilanu. Na ekskurziju. I posle kad ti bude psovao majku i kad te bude isterio iz kuće, onda ćeš da ideš tamo na ove goveđe televizije da iznosiš kako su te deca maltretirala i tako dalje. Ti si za to zaslužen. Doktor Stanković se ne slaže s ovom pričom. Očigledno. A recimo da nema u tom naselju, selu pametnih ljudi. Preseliš se u drugo selo. Celu porodicu da selim pametnih ljudi. Tako je, ceo. Znači, nije ti problem da seliš celu porodicu u smrdljivu Nemačku. Zbog para. To ti nije teško. Da vadiš vizu, da učiš svinski jezik, onaj nemački Znači, to ti nije teško. Da učiš svinski jezik, da celu porodicu seliš tamo u Sodom i Gomor, to ti nije teško. A teško ti je da odeš na selo gde je tvoj narod, gde su tvoji ljudi i da živiš u prirodi. To ti je teško. E, onda nastradaj. Pogini kad si buzdovan. Razumeš? Doktor Stanković bi preišao u Nemačku nego na selo. U Njemačku. To je lakše. Molim vas da postavite pitanje Miroljubu. Zbog čega se daje 40 dana pokojniku? Zato što je neko to tako odredio i odlučio. Ko je taj neko? To u Bibliji ne piše. A nema u Bibliji to. Znači, to je neki... Postoje paganska verovanja da nakon smrti 40 dana duša luta. I odlučuje se gde će, to je verovanje katoličke crkve. Pa to je i pravoslavne, kad prolazi kroz mitarstvo. Da, znači imaš ti razna verovanja. Znači 40 dana duša luta. Znači čovjek kad umre, on ne spava kao što piše u Bibliji, nego duša luta. Možda putuje po svetu. Dok je bio živ, nije putovao po svetu, sad putuje po svetu. Ide u Honolulu, u San Francisco, u Los Angeles, u Rio de Janeiro. To ode malo na karneval u Riju. Sajam prostitucije. Molim vas, ozbiljite se. Malo da, evo, ja pričam ozbiljno, a on to je njemu neozbiljno. To su verovanja koje ljudi veruju. I odatle dolazi iz te priče, paganske priče, 40 dana, 15 dana, 20 dana, 38 dana. Tako da, to u Bibliji ne postoji. To su verovanja. Znači, postoje ljudi koji su vernici. Ja nisam vernik. Ja ne verujem, ja znam. Ja te vernike zovem sujevernici. Nisu oni vernici, nego sujevernici. Oni veruju. U Bibliji piše, lud veruje svašta, pametan pazi na svoje korake. Sujevernici. Ja sam vernik, idem u čeku, ja sam vernik. Da, nisi ti vernik, ti si sujevernik. Ti veruješ sve što ti drugi kažu. Veruješ i reklama na televiziji. Čim vidiš reklamu, ti kupuješ, zoveš telefon da kupiš. Jer veruješ reklamu. Veruješ ljudima, ne veruješ Bogu. Ne čitaš sve to pismo. Jedno si kao guska u magli. Od tebe prave majmuna.
iskorišćavajte. I posle kukaš kako ti je težak život. Jordan Peterson. Jordan Peterson? Nisam čuo za njega, stvarno se izvinjavam, Jordan Peterson. Njemu ili gledalcu? I Jordanu Petersonu se izvinjavam, ako uopšte postoji Jordan Peterson i tom gledalcu. Molim vas. Evo. Da je Michael Jordan, onda to znam. Ne, a posle kažete, Salen i čitaš se. Čitam. Čitate, sve čitam. Vatikanske arhive, kojima malo ljudima pristup, šta mislite i šta bi moglo njima da se krije? Vatikanske arhive. U arhivima ima zlato. Ko uđe u Vatikanske arhive, ima da uzme zlato da se obogati. A neki tajni spisi? Tajni spisi. Ima eliksir večnog života. Eliksir podmlađivanja. Možda u Vatikanskim spisima ima ovi koji su ćelavi, da ima recept kako da im kosa bukne. U Vatikanskim. A dobro, tebi ne treba kosa, šta će ti kosa? Jer znate nekog preko reda. Preko reda. Da bi obezbedite. Vidjet ćemo. Vi ste dobri sa izuitim. Ja sam dobar sa izuitim. Vidjet ćemo ovi u Međugorju što komuniciraju s Devicom Marijom. Da nam daju informacije. Oni su upućeni. Pozdrav za dvije najveće britke sablje na Balkanu. Imam jedno pitanje za doktora Miroljuba, a jedno za profesora Saleta neuništivu mašinu. Opa! Prvo za vas. Šta mislite o Istri i da li ste ikad posjećivali prirodne istarske lokalitete? Bio sam u Istri dva puta, imao sam dva serijala predavanja u Puli. Imaš ih na mom YouTube kanalu. Prvi je Darvinizam, put ka super čoveku ili put ka samouništenju, a drugi je Tajne skrivene u stenama. To je bilo u Puli, lepo sam se proveo, fini ljudi. Ali nisam tamo nikad išao da obilazim lokalitete, pa ne znam. Jednog dana kad se obnovi Ilirija, teokratija, ićemo, pošto Istra pripada, tu u Istri su živeli Iliri, Istra pripada Iliriji, onda ću da dođem, pa ćeš prijatelju da me povedeš da vidim te lokalitete i doću na kupanje u Istru. Čuo sam da ima dobre plaže. Nisu dobre ko u Albaniji, ali dobre su. Mogu da proću. Tako da doću u Istru. Ovo što znam neke ljude iz Rijeke, jako dobre ljude, intelektualce, ne bi da im spominjem imena, da im ne bi pravio probleme, pošto je Istra pod okupacijom jezuita trenutno, privremeno, ne dođe čiča na bijelom konju. A pitanje za Saleta. Slaže li se Sale sa Miroljubom u vezi toga da se mladi ne bi trebali zaljubljivati i voliti? E, pa prijatelju, ne slaže se. Sale je za ljubav. Za ljubav. Sale je za slobodnu ljubav. Da, ne toliko slobodno. Ne slobodno, umereno slobodno. U malim količinama. U malim količinama, znači Sale je tolerantan. Tako je. Nije siledžija i razbojnik ko ja. Ne. Tako da, ako čujete da je Sale prešao u Blic da radi kao novinar, znači nemojte da se iznenadite, pošto oni isto tamo u Blicu zastupaju da umereno može. Molim vas, Saša nije na prodaju. Ne je na prodaju, nego. Neću ja to da radim. Ne, ne. Umereno? Ne. Dobro. Može malo ljubav. Ljubav. A ovo nije ljubav. Dugo nadanje razboli srce, a drvo života je ispunjena želja. Molim komentar. To neki stih iz Biblije, neki... Pa sigurno. Šta kaže? Dugo nadanje razboli srce, a drvo života je ispunjena želja. To je Solomon pričao. Ko se nada... Čovjek ne treba se bavi... Čovjek treba da radi ono što je ispravno i da se moli Bogu da u njegovom životu bude ono što je Božja volja. Jer Bog za nas najbolje zna šta je za nas dobro. Bog najbolje zna šta je za nas dobro. Ja sam imao neke planove, neka nadanja, neke želje. A Bog je učinio sve to puta hiljadu. Ja sam pravio neke planove. Sad kad gledam iz ove perspektive, to je sve bilo Mickey Mouse. Bog je sve to učinio puta hiljadu. Tako da čovjek treba da radi ono što mu je Bog dao i dobit će. A ne da se nada. Znaš kakva pitanja dobijam? Kaže, da li će na obnovljenoj zemlji čovek moći da bude sa nekom devojkom sa kojom nije mogao da bude u ovom životu? Pazi, o čemu ljude? On se nada da će se ona zaljubiti u njega. I sad, da li će mu Bog ispuniti želju da on
jednog dana bude sa njom. Ti kad imaš glupa nadanja, ima da uveneš, razumeš, ko cvet bez vode. Treba da radiš, da čitaš Bibliju, da živiš po tome, da uživaš u lepim stvarima, a ne da te demoni truju da ti se nadaš da ćeš biti svetski prvak u skoku s motkom i da ćeš biti holivudski glumac u akcijnim filmovima. Da ćeš biti dobar voditelj ko dr. Stanković. Ko tamo neki. Šta treba da radi poštena religiozna žena kada sazna da joj se muškarac švaleriše? Da li je u redu da zatvori oči pred tim i moli se za njega ili bi trebalo da ga ostavi? Pošto svaki, skoro svaki čovek koji je dobar, porodici mora nešto sa strane. Opa. A većini žena ako odu iz te zajednice, ne gine crna pogibe jer bi morale same da čuju decu i ostalo. Oho. Šta da radi žena? Draga gospođo, pre nego što se udajete, treba da razmišljate o ovoj stvari. Udate za pobožnog mladića sa garancijama preko menadžera, onda nećete doći u situaciju da postavljate takva pitanja. A kad dođete sad u situaciju da vaš muž se švaleriše, imate dve loše opcije. Jedna je da ostanete da živite sa njim. Ja sećam jedne žene, a druga je da odete. Ja sećam jedne žene koja me kontaktirala i žala se što se njen muž švaleriše. Ja kažem, vidi, ti imaš opciju da ga napustiš. Ko će da, a on nju izdržava i njenu decu, ima troje dece sa njim. Ko će da ti izdržava? Znači, ti imaš opciju da odeš i da povedeš decu sa sobom. Ko će tu decu da izdržava? On će na sudu da plaća neku alimentaciju, neku sitnu i to može i da ne plaća, pa ćeš ti da se juriš po sudovima. Druga opcija je, pošto se on švaleriše, onda ga čak slikala fotoaparatu i pokazivala mu slike. On ćuti, boli ga ovo ništa. Dakle, druga opcija je, živiš u stanu ili u kući? Kaže, u kući. Jel imate soba? Imamo soba koliko hoćeš. Znači, uzmi tamo jednu sobu i prebaci krevet, tamo osposobi krevet i fizički se odvoji od njega. Znači, ne može da ti priđe fizički. Kaj prič? Vi ne zanimate šta se dalo, on se švalerao, tako si izabrala buzdovana. Neko on izdržava porodicu, ti tu živi u kući. Znači, nemoj s njima da se svađaš, neko on živi svoj život. Živite kod cimeri u kući. Znači, kod cimeri, on vodi svoj život, ti vodiš svoj život. Birala si ružu, sad miriši. Znači, a možeš da ideš ti da je. Idem ja kod majke. Možeš da razmišljaš o toj deci. Šta će biti s to decom, a ne tvoj ponos. Kad si se udavala, nisi mislila. Nije ti bilo uključen mozak, nego zadnjica. Pa si mislila zadnjicom, treba misliš glavom. Tako da, i možeš se moliš za njega, da se dovede u red. Odviš se fizički. Kre priča, nema. Ne može da ti priđe fizički. Paljba. Idi kod one tvoje prijateljice, šta ću ti, ajde, paljba. Sve fino. Šta ti je? Ja uopšte nemam nikih problema, samo ti dolazi u 3 ujutru, idi gde hoćeš, kod koga hoćeš, radi šta hoćeš. Ja tu ništa ne pregovaram. Gledaš sve posle, pustiš budalu. Samo nemoj da mi prilaziš. Poštovani prijatelji, ako imate pitanja koje želite da postavite doktoru Miroljubu Petroviću, pošaljite na dole navedeni e-mail saša.stanković.info@gmail.com. Molim vas da samo na tom mailu šaljete pitanja. Nemojte na onom drugom, jer skoro sam otvorio posle mesec, dva, ispada da neću da čitam. Znači, nemojte na onaj drugi, na ovaj koji sam rekao. Lepo vas i ljubazno molim. Evo posle da se žalite tamo nekom. Razumete da ja ne čitam pitanje, da sam lenj? Ne valja po vas. Ja ću nekako da se izvučem. Ako želite da pomognete rad produkcije, imate uputstvo za plaćanje. Hvala što pratite i što se interesujete za pametne stvari. Sve vas pozdravljam, do sledećeg viđenja.
Što se tiče Biblije, ovu Bibliju možeš da nabaviš, imaš je besplatno na sajtu Centra za prirodnjačke studije, a možeš da je kupiš preko sajta ipmproizvodi.com ili preko telefona 063-732-7738. Ne znam kakav je sastojak te kafe, ali mogu da izreklamiram jednu drugu kafu koju sam dobio. Sad ću da pokažem. Ne znam šta se nalazi u toj cikoriji i koji su sastojci, ali ono što mogu jeste da izreklamiram jednu zdravu kafu koju sam, koju mi je poslao prijatelj, koji proizvodi. Znači, ova kafa je sigurno dobra. Zove se zdrava kafa. Sastoji se od soje, raži i nauta ili leblebija. A sad ću da vam kažem kako možete da nabavite. Evo sad će Saleta domiriš i onda vam kaže. Znači, kontakt je 063-875-7745. Znači, zapamtili ste. 063-875-7745. Ili preko maila Nikola Burini. To je jedan Italijan koji je došao u Srbiju i svidalo mu se u Srbiji i ostao, kako se zove, u Srbiji da živi, Nikola Burini, @gmail.com. Cena kafe 100 grama 95 dinara, 200 grama 180, 500 grama 470, kilogram 900, 3 kilograma 2500, 5 kilograma 4000 dinara. Šalje se na adresu kurirskom službom. Ima i Instagram zdrava_kafa. Ovo sigurno mogu da preporučim. I ako bih mogao da vas zamolim za jednu reklamu, držim online kurseve iz programiranja. Bez teorije, samo praktična znanja iz više programskih jezika. Instagram profil je online_programiranje. Online_programiranje. Znači online, tako se piše. Online. Izvinjavam se. Online_programiranje. Tako. Ako neko otvori radnju, proizvodnju, nek se javi našoj knjigovodstvenoj agenciji. To je porodična firma. Broj telefona 061-300-4636. Evo, reklamiramo besplatno. Svaka čast i hvala što ste se javili. I ako bih mogao da vas zamolim za jednu reklamu, držim online kurseve iz programiranja. Bez teorije, samo praktična znanja iz više programskih jezika. Instagram profil je online_programiranje. Online_programiranje. Znači online, tako se piše. Online. Izvinjavam se. Online_programiranje. Tako je, online. To je. Pomaže Bog Sale. Otvorio sam YouTube kanal koji će se baviti srpskom istorijom, odnosno sakupljati audio podatke sa neta i predstavljati ih Srbima u formi kratkih videoklipova, jer ljudi najlakše prate kratke sadržaje, pa me zanima da li možete da mi pomognete da ljudi saznaju ovaj YouTube kanal, tako što ćete da pomenete, preporučite ovaj kanal svojim gledalcima u deskripciji vašeg videa ili tome slično. Kanal se zove Prava srpska istorija. Evo, prijatelju, evo ti reklama besplatna. Znači, kanal Srpska, ne, Prava srpska istorija. Ja nisam pogledao taj kanal, ali pretpostavljam da je dobro. Tako da samo napred. Čim se tako zove, onda je sigurno dobro. Prijatelji emisije, pitanja i odgovori su paket zdrave hrane koji možete poručiti na broj telefona 063-732-7738, paket zdrave hrane za 7 dana. Integralne palačinke, integralni hleb i integralne vekle koje možete poručiti na broj telefona 060-167-4409. Sutura.co.rs Radovanović Milorad iz Bajine Bašte, broj telefona 064-311-4503, znači Sutura iz jednog komada. Ognjište, sajt, preporučujem toplo, Ognjište srpsko, sajt koji se bavi tradicionalnim zanatima, restauracijom gusala, pravljenjem gusala i tako dalje. Vlasnik je Šević Aleksandar. Njega možete kontaktirati na broj telefona 061-114-1197. Obavezno da pogledate taj sajt. Evo, on nam je poslao ovaj suvenir, poklon da kupite nekom kada idete u goste. Topla preporuka. Ove male gusle i čutura, dobitna kombinacija. Tu ima, on pravi kalafonijum za gudačke instrumente, originalna receptura, 100% proizvodi Srbije. Ovo smo juče dobili, ja sam probao, ovo je fenomenalno.
Ovo je predobro. Kozji sir, sušeni, organski, pravi domaćinstvo Vasiljević. Broj telefona 061-243-5312. Uz integralne palačinke, integralni hleb i paket zdrave hrane, ja mislim da vam više ništa ne treba. Ima namaz slani, domaći slani namaz od pečenog kikirikija sa dodatkom sušenih začina i hladno ceđenog suncokretovog ulja. Ima to i sledeći namaz je namaz slatki od suncokretovih semenki sa dodatkom rogača, meda i hladno ceđenog suncokretovog i kokosovog ulja. Proizvodi puni domaćinstvo Vasilijević. Ja sam lepo rekao, Vasilijević iz Gornjeg Milanovca. Još jednom ću broj telefona 061-243-5312. To su prijatelji. Ako hoćete da nosite lepe majice, molim vas, poručite kvalitetne majice, nemojte one Nike, Adidas. Imate mnogo lepih majica sa raznim motivima. Evo, ja nosim ovaj, braća za uvek. To jeste tako. Tako je, znači imate na Instagram profilu Vitez donja crta brand i Vitez donja crta Vojvoda. Možete da poručite majice. Ako neko otvori radnju, proizvodnju, nek se javi našoj knjigovodstvenoj agenciji. To je porodična firma. Broj telefona 061-300-4636. Evo, reklamiramo besplatno. Svaka čast i hvala što ste se javili. Postoji jedan mladi čovjek, vrlo pametan, sposoban. On radi ugradnju solarnih panela. Znači, nije neki klasičan trgovac koji ono samo gleda pare i ovoga, koji prati ovaj program, koji se interesuje za pametne stvari. Ako hoćete da pravite objekat u prirodi, da budete nezavisni od sistema i da koristite solarne panele, kontaktirajte ovog mladića, zove se Aleksandar. Njegov e-mail je celev711@gmail.com. Znači, ono ludo a, gmail.com. CLV711, Aleksandar. Kontaktirajte, pobožan čovjek, moralan, sposoban, radi sa najjačim firmama koji dobavljaju najkvalitetnije solarne panele, invertore, konvertore, akumulatore, znači sve će lepo da vam objasni. Čovjek hoće da pomogne svima koji hoće da se osposobe za život u prirodi, kontaktirajte ga na mail celev711@gmail.com. I kad ovde reklamiram, ima tu još neki koji su me kontaktirali da ih izreklamiram, rade pametne stvari. Javio se Baja koji radi na čuvanju i negovanju pasa na određeno vreme. Znači, ako hoćete psa da vam neko čuva i da ga neguje, kao što imate staračke domove za stare ljude, kojima njihova deca ne mogu da brinu, zato što radi mnogo važne državne poslove. Tako da ako imate, ako hoćete da vam neko kvalitetno čuva i njegove psa, možete da mu se javite preko Instagram stranice koja se zove @čuvanje i nega pasa Kruševac. Ako hoćete da nosite lepe majice, molim vas, poručite kvalitetne majice, nemojte one Nike, Adidas. Imate mnogo lepih majica sa raznim motivima. Evo, ja nosim ovaj, braća za uvek. To jeste tako? Tako je, znači imate na Instagram profilu Vitez donja crta brand i Vitez donja crta Vojvoda. Možete da poručite majice. Postoji jedan mladi čovjek, vrlo pametan, sposoban, on radi ugradnju solarnih panela. Znači, nije neki klasičan trgovac koji ono samo gleda pare i ovoga, koji prati ovaj program, koji se interesuje za pametne stvari.
Ako hoćete da pravite objekat u prirodi, da budete nezavisni od sistema i da koristite solarne panele, kontaktirajte ovog mladića, zove se Aleksandar, njegov e-mail je clv711@gmail.com. Znači, ono ludo, gmail.com. clv711, Aleksandar. Kontaktirajte, pobožan čovjek, moralan, sposoban, radi sa najjačim firmama koji dobavljaju najkvalitetnije solarne panele, invertore, konvertore, akumulatore, znači sve će lepo da vam objasni. Čovek hoće da pomogne svima koji hoće da se osposobe za život u prirodi, kontaktirajte ga na mail celev711@gmail.com. I kad ovde reklamiram, ima tu još neki koji su me kontaktirali da ih izreklamiram, rade pametne stvari. Javio se Baja koji radi na čuvanju i negovanju pasa na određeno vreme. Znači, ako hoćete psa da vam neko čuva i da ga neguje, kao što imate staračke domove za stare ljude, kojima njihova deca ne mogu da brinu, zato što radi mnogo važne državne poslove, tako da ako imate, ako hoćete da vam neko kvalitetno čuva i neguje psa, možete da mu se javite preko Instagram stranice koja se zove @čuvanje i nega pasa Kruševac. Ako neko otvori radnju, proizvodnju, nek se javi našoj knjigovodstvenoj agenciji. To je porodična firma. Broj telefona 061-300-4636. Evo, reklamiramo besplatno. Svaka čast i hvala što ste se javili. Evo jedna kratka reklama. Ima jedna knjižara u Valjevu, tako da oni koji su iz Valjeva mogu tamo direktno da nabave Bibliju, novi savremeni prevod. Znači, knjižara se zove Disprom. Ulica je Knez Miloševa 17. Knez Miloševa 17, knjižara Disprom. Tamo možete da kupite Bibliju, novi savremeni prevod, ko hoće, ko je iz Valjeva, znači, junačko Valjevo, da bude još junačkije, sve to pismo da se čita, ko hoće besplatno, ima na internetu novi savremeni prevod na sajtu Centra za prirodničke studije. I to je to.